Kako pisci mogu pomoći Srbiji i Kosovu, naziv je književne večeri na kojoj su se pisci, članovi udruženja Čegar, zajedno prisetili 24. marta 1999. godine sa željom da opomenu, da niko ne zaboravi, da upamti ovaj dan i sećanje prenosi na novije generacije. Svi mi nosimo tu tugu i želimo da obeležimo to, da posvetimo pažnju onima koji više nema među nama, a koji nisu ni za šta bili krivi. Ja sam kao supervizor za psihosocijalnu podršku 2000. i 2001. godine posle bombardovanja bila svedok mnogih posttraumatskih stanja ljudi. Mi smo organizovali tako neke programe za reanimaciju dece i mogu vam reći da sam ponela mnogo tužnih priča i eto to je na neki način zajedno sa Mišom Bakračom rezultiralo da večeras posvetimo toj deci, tim ljudima, tom vremenu i našoj nemoći da se suprotstavimo. Iako se 62% građana Srbije izjasnilo da taj čin NATO alijansi nikada ne bi oprostio, članovi ovog društva smatraju da možemo samo da se prisećamo, trudimo se da ne zaboravimo i ništa više od toga. Mi nismo u poziciji da nešto opraštamo ili ne opraštamo, nas niko to ne pita. Mi smo u poziciji samo da izlazimo iz te traume, da se organizujemo i da što više naše dece ovde sačuvamo od odlaska, ništa više. To je međunarodni sistem na koji mi ne možemo da utičemo. Nažalost. Društvo pisaca Čegar inače ima svakog meseca književno veče u Domu vojske koje je tematski posvećeno nekom događaju i na kojem se okupljaju ljubitelji poezije i pisane reči.